Gazda. Šibe. Ništa more nije u redu. Ništa! Ozbiljno vam kažem, baš to večer sam bio kod njih kad su poslali ješerbetnu vodu. Posle njih čuli jezive krike. I kad smo stigli njima isto ničeg nije bilo. Samo jedan veliki, ogromni kurac. Jel bio ovoliki? Da. Da. Majku ti, si ne zasit. Kažu sljedeći put kad bude pun mesec, Toza ima ponovo da napadne, ali ondak ima da bine krvavo. Što? Spremili su mu jedan ogroman kurac. Da ga... da mu ga... Kurac je da radi, kažeš, jel? Jest. Stvarno? Sedi. To znači da ćemo da pakujemo novi tov prasića. Što opet znači šta? Da će u našem, odnosno mom, buđelaru dukati veselo da zvec, skaju, Sprema se velika hajka. Pa sam ja mislio, vi, kao obor knez, bi trebalo da ste na čelu tih ljudi pa da krenete. Čekaj malo. Stani bre malo bre! Pa kao bol? Jel da bol? Čedo? Molim. Hoće još, hajde. Rekao je ko je kude gazda Đoka da... Dođete do njega. Jebak se javio, jeli? Zato sam mislio da malo zataškamo te priče o vampirima. Čisto iz preventivnih razloga da ne bi došlo do panike. Jer ti znaš, Grujo, da je panika jedan od najvećih neprijatelja u Srba pored promaje. Zdravo ste mene, duša. Kuš! Mrš! Sikter, more! Bolesto ti? Ja sam Gazda. Kuku i lele, pa što učini od sebe crni bole? Pa vi ste mi rekli da se načinim na vampira. Jeste rekao da se načiniš na vampira, ne na karakondžulu, čoveče? Kad odjednom ispred mene izađe jedno biće. Jezivo biće. Mešavina slona i svjetske džukele. Dva mu zuba ovolika grsta. Po 45 santima svaki. Ali nije Čeda. Nije Čeda Veljo stuknuo. Ne. Čeda se Veljo okrenuo ka njemu. Jo, šta sam ja Bogu zgrešio? Gazda, imate post. Dobro večer. Dobro večer. Toza.